Kad pričamo o tome koji je ovo jezik, postoje dva nivoa na kojima možemo da pričamo. Jedan nivo je pitanje samog sadržaja, to što pričamo, pravila, gramatička, reči koje koristimo, da li je dovoljno različito da bi rekli to su sad 2, 3, 4 jezika ili nije. Dakle, čisto jezički. Drugi nivo je politički, nivo identiteta i kao što 5 ljudi može da ima isti identitet ili da reši da ima različit identitet, nezavisno od bilo čega osim njihove političke odluke, tako i kad je o jeziku reč, svako može da donese identitetsku odluku da je taj jezik koji on priča ovaj ili onaj. Tako da, ukratko rečeno, čisto lingvistički gledano nema razloga da se priča o više od jednog jezika, dakle o 2 ili 3 različita jezika ili 4. Politički gledano, jezika ima onoliko koliko ljudi reši da im da drugo ime. Dakle, jedan. Dakle, jedan.